tako, devojke, sutra ćemo imati trening od 2 sata. Molim vas da ne jedete previše jer nećete moći da skačete, molim vas. Pazite šta jedete. O, kad ja ne razumem? O, Bože, šta su to žabe objavile? One stvarno misle da su odrasle. Pogledaj ih. Dijana, ja mogu da te pitam šta nešto? Šta, Nastja, hajde. Tako mi je dosadno. Šta da radim? O, znam. Imam igricu Dijanin grad. Tu možete odabrati novu odeću, cool šminku, nove nokte i, naravno, frizuru. A u igrici takođe postoje romantične priče koje morate da proživite za mene. I takođe nova poznanstva i zanimljive avanture. Jako se radujem, drugari, što ću čuti od vas koga sam srela na sledećoj zabavi. Možda onog pravog. Link do igrice je u opisu. Kakav je to party morao biti, zar stvarno misle da su odrasle? Jana, vidi ovaj eyeliner, nije ni čudo što ne znaju da ga izvuku i nije to važno, ali bitno je da smo mi cool srednjoškolke. Mogu li da izostanem sa treninga sutra, molim te? Nastja, ne, ne možeš, zašto? Molim te, Dijana, stvarno ne mogu doći. Nastja, šta ti hoćeš? Zašto preskačeš treninge? Pa, zbog toga što me moj momak pitao da idemo u bioskop. Nastja, rekla sam ne, niko neće preskakati treninge. Ali on će se naljutiti. Slušaj, ja ću razgovarati sa tvojim momkom i objasniti mu. Hajde, idemo. Molim te. Dijana, pogledaj ove srednjoškolke. Strašno. Idu u 11. razred, ali se ponašaju kao devojčice. Da, devojke, one nisu male, pogledajte na kakvoj su žurci. Zašto se smejete? O, devojke, zar nije očigledno? Postavile su fotke namerno da nas nerviraju. Nastja, čak i ako žele da nas nerviraju, ne mogu, jer stvari koje postavljaju su smešne, razumeš? A ja volim da se smijem njihovim fotografijama. Idemo, okay, hajde. Okej, hajde. Điđi, imaš li nešto ukusno za pojesti u svojoj torbi? Ne, Maruška. O, devojke, čao, zašto niste došle na trening? Leto ste trenirale. Devojke, idite na trening umjesto što jedete te slatkiše. Da, devojke, ne vredi njima pričati. Kada mogu da se prijavim? Ma daj, šališ se, treninzi su dosadni. Devojke, ja ću da se prijavim. Devojke, pričekajte 30 minuta. Ako ne obrate pažnje na nas, same ćemo im prići. Knopa, mora da se šališ. To je tvoj plan za osvajanje košarkaša. A šta drugo možemo da uradimo? A kako uopšte mogu da se zabavljaju sa tim zečicama? Da, mi smo srednjoškolke lepe i pametne. A zečice su devojčice. Momci, nerviraju me. Pravimo se da ih ne vidimo. Ali neće ostati svakako. Momci, hajde da im kažemo da ne možemo da treniramo dok su tu. Primetili su nas. Ćao, Ćao momci. Slušaj, Knopa, zašto stojite tu? Idete igrate se u pesku sa svojim dinosaurusima. Umesto što blejite na košarkaškom terenu. Devojke, jeste li čule ovo? Ovo nisu dinosaurusi. Ovo su jednorozi. Devojke, onda uzmite vaše jednoroge i idete da se igrate u pesku. Ona vjerojatno ne zna kako se zove kor. Devojke, to je jednorog. Dina mlađa sestra se isto igra sa takvim jednorozima. Devojke, hajde, ne vredi. Grubijani. Ništa ne razumete. Knopa, šta ćemo dalje? Prosto su glupi, ne znam kako smo slatke. Momci vole slatke devojke. Otišle su. Devojke, moja slika sa jednorogom ima 6 lajkova. O, tako mnogo. Više nego što ti imaš. Momci, ništa vam neću posuditi. Ti misliš da mi uvijek želimo nešto da posudimo? Ovaj put ćemo platiti i to dosta. Zato slušaj pažljivo. U redu, šta želite? Pa moje maleno će uskoro rođendan. Želim da naručim tacu slatkiša. Dima, tacna slatkiša je prošla. Kosti, možda za tebe, ali za mene je sadašnjost. Okej, ali tvoja malena iz ove škole? Da, Dijana. Da, Dijana je njegova malena. Šta, šta? Vi se zabavljate, a šta je sa košarkašem? Aj, pitam li ja tebe nešto? Nema li ti mene da pita? Želim da mi daš veliku tortu sa svećama i sa roza latice ruža. U redu, momci, razumem. Vidjet ću šta mogu da nađem. Sastavit ću meni, ali ne za džabe. Kosti, šta ja si nije razumeo? Slušaj, ja su radi sve kako treba. Dime će da plati. Imam pare. Momci, razumem. Naručit ću tortu i sveće, ali ne znam za latice da ih njih da naručim. Gde? Ćao, momci. Ako ima 2 pice, ja bih 2. O, ćao. Je li ostalo kod toga? Ja ću 2. Aj, si imali burgera? Momci, sedite, nešto je ostalo, spremit ću vam. Usput, rođendan 11. oktobra, zapiši. Naješćemo se. O, Dima, posudi mi pare za burger. Došli su u kafiće, nemoj para. Neću ništa da posudim. Momci, opustite se, ja ću da platim.
Dijana, požuri, napravio se red. U redu, spremna sam. Stavi mi ovo u kosu. Jano, daj. Devojke, stvarno mislite da ćemo izgledati starije sa ovim pramenovima? Ne, devojke, definitivno ne izgledate starije sa pramenovima. Znate šta, devojke, u stvari mi nismo tako male, samo smo godinu dana mlađe od žaba. Mi smo 10. a one 11. razred, samo se prave važne. Da, zovu nas devojčice. Devojke, mi nismo male, mi smo zečice i mi smo navijačice, a one su srednjoškolke sa umetnim trepavicama. Devojke, ne možemo biti starije od njih, mi smo 10. a one 11. razred, moramo to da prihvatimo, zar vam nije jasno? Nastja, ne slažem se sa tobom, u 10. u razredu možeš da izgledaš kao da si 11. To ćemo i da uradimo. I izgledat ćemo kao srednjoškolke. A one neka nastave postavljati slike sa jednorozima. Žele da izgledaju odraslo, a slikaju se sa igračkama. Dobro, devojke, hajde idemo. Ovde smrdi. Žabe su verovatno ovde bile pre nas. O, vidite, devojčice. A slušajte, žabe, stvarno nas nervirate. Zašto nas zovete devojčice? Još samo pre godinu dana vi ste bile 10. razred, a mi ćemo sledeće godine biti 11. Dijana, upravo si potvrdila da si 10. razred. I da ste devojčice. Slušajte, i vi ste pre godinu dana bile 10. razred. Da li vas je neko zvao devojčice? Vi ste tako odrasle sa tim igračkama, želite da budete slatke. Šta, ne razumem. Vi ste daleko od slatkih. Pa, žabe, ako nas ne prestanete zvati devojčicama, mi ćemo vas početi zvati matore. Gde ste matore? Pa, birajte. Devojke, matore smo, je vam smeta? Ne. U redu, devojčice, pustite nas da prođe. Pustite se neostavke da prođu. Muka mi je od njih. Dijana, možeš da ih izbaciš? Jano, pusti to, ne vredi. Dijana ih očigledno neće izbaciti. O, devojke. O, Jano, zašto su tako tužne? Momci! Smajlik, mene ove srednjoškolke nerviraju. Ove žabe nas zovu devojčicama. Max, razgovaraj s njima. Lalo, neću da se raspravljam sa devojkama. Dijana, izbaci ih i to je to, i nama je muka od njih. Smajlik, zar ne razumeš da ne mogu? Zar mi da budemo jedini učenici u školi? Nije u redu. Devojke, dok se vi ovde grlite sa vašim košarkašima, odoh ja da vidim gde je moj momak. Znaš, brovosti, danas sam izbrojala da su nas 6 puta nazvale devojčicama. Užas. Smajlik, zovu nas devojčicama iako one šetaju po školi sa igračkama. Strašno. Max, voliš li me? Zašto ne možeš da se raspraviš sa žabama? Momci, sreća što smo u poslednjem razredu i niko nas ne može zvati malima. Da, brovosti, kuli što smo srednjoškolci, odrasli smo. Mi smo cool. Vi to podržavate, žabe! Ha, devojke, zar ne razumete, naši momci isto smatraju sebe odraslima. Onda idite kod svojih žaba, mi smo devojčice, zašto mu vam mi trebamo? Da, hajdemo, stvarno. Devojke. Da, devojke, hajdemo. Šta je ovo bilo? Devojke, uvredilo se bez potrebe. U redu, momci, hajdemo. Hajdemo. U redu, devojke, pokazat ću vam nešto, ali molim vas, nemojte reći Dijani, važi? U redu, ali nemoj da stojiš blizu Dijaninog ormarića. Da, može ući i pomisliti da želiš nešto da ukradeš. Devojke, tiho. Devojke, pogledajte kako su lepi. Kada držim Dijanine pompone, osjećam se kao da sam kapiten tima. Pogledajte, vidi. Jedan, dva, tri, Gigi, ako Dijana otkrije da si dirala njene pompone, imaćeš problema. Diranje tuđih pompona donosi lošu sreću. Znate šta, devojke, ja ne verujem u lošu sreću. Zašto mene uslikate? Ovako. I ovako. Hajde. Hajde, da, i ovako. I ovako. Znaš šta, Gigi, bolje da idemo. Da, je, pozivajući navijačice, one će nas... O, devojke, čekajte me. Čekajte! Ajs, stvarno mi se dopada da ti pomažem. Iskreno, ne bi mi smetalo da postanem barmen. Želiš da te podučavam? Stvarno? Naučit ćeš mi kako da pravim kafu? To je lako, Nastja. Devojke, znate šta? Pogledajte Nastju, tako sam srećna zbog nje, bar njoj ide dobro. Da, Dijana, momak je zaista dobar, za razliku od naših košarkaša. Zato što previše volimo naše košarkaše, dajemo im toliko ljubavi, odlično se slažemo.
Ne znam, Jano, možda se ti i Brovasti dobro slažete, ali i ja i Smajlik smo prolazili kroz razne faze. Mnogo smo se svađali. Naši košarkaši nisu uopšte džentlmeni. O, Ice, navijačice su tu, potpuno sam zaboravila na njih. Devojke, želite li još kafe? Nismo ništa videli. Ne, Ice, hvala ti, imamo dosta kafe. Slušaj, Ice, da li ti smatraš nas malima ili odraslima? Pošto su tu ove žabe... Koje smatraju da smo male, usput to su rekli i za Nastju. Devojke, su mi poludele, dajte da ja pričam sa njima. Da, zaista nam je dosta njih, na svakom odmoru nas zovu devojčice. Vidite, devojke, on je pravi džentlmen, za razliku od mog Maksa koji nije hteo da se raspravlja sa devojkama. Ne, devojke, nećemo vući Nastinog momka u žensku svađu. Mislim da znam kako možemo da ih pobedimo na sledećem odmoru. Kako, Dijana? U redu, devojke, odlazim. Tako, devojke, hajdemo, ali obećajte da nećete kukati. Dijana, što ćemo da radimo? Pobedit ćemo žabe. Devojke, srećno, uvek možete zvati u pomoć. Devojke, šta se desilo? Zašto ste tužne? Možete nam reći? Jesu li vas vaše navijačice povredile, te zečice, šta? Momci, morate naći sebi nove navijačice, jako ih je puno, a vi ih ne primećujete. Slušajte, žabe, šta mogu da uradim da ne budem u istom razredu sa vama? Stalno nas negde pratite. Uskoro ću odustati od svojih principa i počet ću se raspravljati sa devojkama. Znate šta, košarkaši, jako ste neprijatni. Mi smo prema vama fine, a vi ste jako nepristojni. Brovasti. Šta? Hajde da se zabavljamo. Slušaj, blondi, ne sviđaš mi se. Smile, smile. Dijana, jesi li ozbiljna? U školu, u štiklama. Devojke, ozbiljna sam. Znam da je teško hodati u štiklama, posebno u školi. Ali vi želite da pobedite žabe, zar ne? Dijana, da, ali ne noseći štikle, hajde da smislimo nešto drugo. Devojke, to ima svoje prednosti, izgledat ćemo više, zar ne? Devojke, šta ste mi obećale, da nećete kukati, zato ćete svaka da izaberete par štikli i na odmoru ćemo da pobedimo te glupe žabe. Stvarno, pobedit ćemo. Da, devojke, pobedit ćemo. Tako, devojke, odlično. Dođevala, ko je dizajnirao ove štikle, tako su neudobne. Dobro, devojke, prestanite da kukate. Dijana, zaista držiš sve svoje štikle u školi? Nastja, uvek moraš biti spremna na sve. U redu, devojke, ovde možete hodati ovako, ali u holu treba da hodate uspravno. Wow, obule ste štikle za košarkaše. Cool, hodat ćete ovako. Moram da kupim takve štikle za Gigi. Dijana, zašto si obula štikle? Dima, mislim da zna da je pripremaš ođanski parti. Ne, Kostja, kako bi znala? Dima, to nije tvoj problem. Momci, šta vi gledate? Prestanite da buljite. Kostja, zašto misliš da Dijana nosi štikle? Ne znam, verovatno se pravi važno zbog košarkaša. Dođe vola, ne. Okej, okay, devojke, moramo da hodamo kao modeli. Okej, okay, čao svima. Ćao, devojke. Ćao. Okej, momci, čao. O, navijačice, nosite štikle. Pogledajte ovo. Devojčice na štiklama. Slušajte, mi nismo devojčice, mi smo 10. razred. Mi smo zečice navijačice. Ako nas nastavite tako zvati. Ove štikle će da lete. Jako smo se uplašile. Šta se dešava, zašto ste ovde? Košarkaši, možete da idete, nemate s ovim ništa. Imamo. Slušajte, žabe, ako još jednom nazovete Dijanu devojčicom... Ili Janu. I Janju, imat ćete posla sa nama. Devojke, izgleda da su promijenili stav. Šta, za tili čas? Čule smo devojke, vas. Devojke, hajdemo kući. Košarkaši vole štikle. Odlazite. Slušajte, devojke, skinite te štikle. Vi niste devojčice. Vi ste 10. razred. Mi vas volimo. Stvarno. Ljudi, lajkujte, pretplatite se na kanal i gledajte nove cool epizode. Da, da, čao svima! Ćao!